Dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Ovo je ključna stvar u pripremi pire krompira, a mnogi to ne znaju. U mnogim kuhinjama sveta pire od krompira spada u osnovne prehrambene namirnice. Kao i kod pripreme svih ostalih jela i prilikom pripreme pire krompira postoje neke cake koje morate znati. Najvažnije za pripremanje savršenog pire krompira je pravilno kuvanje krompira. Krompir se oljušti, naseče na veće komade, a zatim skuva u vrućoj vodi dok ne omekša, ali morate paziti da su komadi krompira jednake veličine. Ako komadi nisu jednake veličine, manji će se prekuvati, a veći se neće skuvati. Sljedeći trik se sastoji u tome da nakon kuvanja krompira treba krompir ostaviti da odstoji 5 minuta pa ga tek onda zgnječiti u pire. Da bi vam pire od krompira dobilo još bolju aromu, trebate uraditi sljedeće. Krompir je poput sunđera i upija tečnost u kojoj se kuva, zbog čega se kasnije može lako zgnječiti u pire. Pošto voda ne daje krompir pireu nikakvu aromu, najbolje je da krompir skuvate u blago posoljenom mleku. Tako će krompir odmah preuzeti deo arome i kasnije će biti veoma kremast. Prilikom kuvanja krompira u posoljenom mleku dodajte malo i jestivog skroba. Mešavina mleka i skroba u kojoj se kuvao krompir bit će odlična da zgusne i aromatizuje krompir pire. Ako volite još intenzivniji ukus krompir pirea, možete ga skuvati u pavlaci i začiniti ga sa malo belog luka i svežim začinskim biljem. Možete od bilja koristiti majčinu dušicu ili ruzmarin. Za lepši i ukusniji krompir pire dodajte i jednu kocku maslaca. Na kraju sve to sjedinite mikserom i dobit ćete veoma ukusnu kremastu masu. Bićete oduševljeni ukusom ovog krompir pirea. A ovaj predivan i ukusan krompir pire možete kombinovati sa svim vrstama mesa ili povrća. Možete kombinovati pire i sa pečurkama. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite, a mi se vidimo sutra na istom mestu sa nekom novom temom.